Naši gledalci, Svetosavska bašta uvek je sa vama. Puno vas pozdravljamo iz prestonog grada Cara Lazara, 20 godina naše bašte. Evo nas uveliko u velikom postu i u cvetnoj sedmici. Naš gost ovom prilikom u ovoj bašti je otac Miroslav Pešić. Oče, blagoslovite, dobro nam došli. Bog blagoslovio, Bog vam pomogao, bolje vas našao. Hvala na pozivu. Lepo ste nas ugostili na blagovesti, celu ekipu Svetosavske bašte, bile su i kolege i snimatelj, lepo izmontiran prilog, što najvažnije je služena sveta liturgija. Zaista uvek divno kod vas, kod nas u Pokrovskoj crkvi, pa eto, vaši utisci na dan slave sa vladikom. Svaki bogorodičin praznik za našu crkvu je mala slava. Blagovesti se ni po čemu ne razlikuju od drugih bogorodičnih praznika. Mi proslavljamo svaki bogorodični praznik sa puno radosti, sa puno poštovanja, gostoprimstva, dočekujemo i naše vernike koji su stalno kod nas i one koji dođu baš za te bogorodične praznike, a ove godine smo imali tu posebnu čast i radost da nam je naš vladika bio za ovaj blagovesti, služio kod nas liturgiju i samo prisustvo episkopa na liturgiji je poseban događaj. Episkop je jedan istorijski kontinuitet između nas i svetih apostola Hristovih. Ako bismo se svakog episkopa vratili unazad ko je koga rukopoložio, pa onda sve došli bismo do jednog od dvanestorice svetih apostola. Tako da u liku našeg episkopa mi prepoznajemo i našeg učitelja, gospoda Isusa Hrista i svete apostole. Nije slučajno da se na svakoj liturgiji spominje episkop u molitvama, u jektenijama. Jednostavno, i kad episkop fizički nije prisutan, molitveno mi ga prizivamo da tu duhovno bude prisutan sa nama, a naravno, kada je tu još i fizički, da čujemo njegovu besedu, čujemo njegovu reč, da se sa njim posavetujemo, da popričamo, da on popriča sa vernicima, to je onda jedan poseban događaj. Hvala vam. Evo, prilika je da pogledamo taj prilog, sam dan blagovesti u Pokrovskoj crkvi kraj Rasine. Pa molim kolege iz režije da pustimo prilog broj 1 blagovesti. Da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Tebi, Vojvotkinji, koja se bori za nas, uznosimo pesme pobedne, a izbaviš... Praznik blagovesti gospodnjih je ustanovljen zato što je Arhangel Gavrilo posetio presvetu Bogorodicu u malom gradiću Nazaretu i preneo onu važnu i najlepšu poruku koju je rod ljudski ikad primio sa neba, da će sin Boži postati sin čoveči, da će Bog postati čovek, da bi ga tim prizvanjem i tim sjedinjenjem na kraju prizvao da i čovek postane Bog. Sam praznik ima poruku smirenja Božjeg i poslušnosti čovekove. Kad imate ove dve vrline, koje je smirenje i poslušnost, onda se rađa spasenje. Tako da i ovaj praznik je posebno u srcima vernih, ima značajno mesto, jer Arhangel Gavrilo prenosi poruku Presvetoj Bogorodici i počinje rečima raduj se. Po blagovestima je čitavo evanđelje nazvano kao evanđelje, kao blaga vest, i u stvari nosi tu poruku milosrđa, smirenja Božijeg,
poziva Božijeg čoveku da se čovek upodobi Bogu, ne da se upodobi životinji, nego da je pripremljen i stvoren od strane Tvorca za nešto mnogo više, za Carstvo nebesko. To je u stvari poruka blagovesti koje nam u stvari nagoveštavaju onaj veliki, najveći hrišćanski praznik, Vaskrsenje Hristovo, i uvek blagovesti budu u tom vaskršnjem postu i negde otprilike nam daju malo i hrabrosti, malo i snage, posebna služba, posebna hrana, da izdržimo ove dane posta i da Vaskrsenje Hristovo dočekamo onako kako treba. Raduj se, zvezdo koje objavljuje sunce pravde. Jedno razrešenje da se zaista praznik ne bi proveo u onom najstrožijem postu, nego shodno i samoj službi i tempu praznika da ipak bude onako razrešenje, kako tamo ka kaže u tipiku, veliko utešenje bratije. Borite, raduj se nebesto, ne nebesna. I slika i reč, sve zajedno, radost je velika. Oči, hvala za ovaj prilog, pa da vidimo kako se živi u Pokrovskoj crkvi i da se osvrnemo na same početke, kako je krenulo sa izgradnjom da bi se došlo do ovog trenutka, da bude ovako lepo i saborno. Mnogo truda, mnogo rada, mnogo vremena, mnogo priložnika, mnogo ljubavi. Sve je to negde iznedrilo da mi imamo danas ovakav bogorodičin hram u gradu Kruševcu, kao što je pokrov Presvete Bogorodice na Rasini. Mnogo bogosluženja, naroda, dece koja su tu odrasla i ona koja odrastaju i ona koja će, ako Bog da, odrasti na molitvi, na pažnji Presvete Bogorodice, na zaštiti Presvete Bogorodice, na njenom pokrovu. Neodvojivi deo grada Kruševca i života vernog naroda ovog kraja. Kruševljani mnogo vole Pokrovsku crkvu, pošto vole Majku Božju i njen čudesni omofor. I uvek smo ponosni, ne samo 14. odnosno 13. i 14. oktobra, kada pomenemo te divne svetinje među kojima je i Pokrovska crkva, ali da ne zaboravimo i manastir Lešije, Mrzenicu, Đunis. Da, manastir Đunis, da, uopšte. Svi smo nekako jedno. Ima puno manastira i puno crkava posvećenih ovom prazniku. Interesantno je da praznik pokrova Presvete Bogorodice je posebno poštovan kod slovenskih naroda. Čini mi se, u tradiciji jelinskog naroda ne postoji takvo poštovanje ovog praznika kao što to postoji među slovenskim narodima. I naš kraj je primer toga da, pored svih ovih manastira koje ste naveli, i naše crkve, tu je i crkva, čini mi se, u Padežu, čini mi jedna mala crkvica u Mudrakovcu, ima puno, puno crkava. U Garima je isto crkva posvećena pokrovu Presvete Bogorodice. Tako, ako krenemo, ima tu puno tih negde velikih, negde manjih pečata, ali, eto, stubovi svetlosti ljudske i ljubavi prema Presvete Bogorodice je naš kraj obiluje tim primerima. Kad je zapravo podignuta prva crkva na mestu gde se nalazi sadašnji hram? Pa ona je podignuta negde otprilike posle Drugog svetskog rata. Tu su bile neke dve česme gde su sadašnji naši izvori, i to je tako krenulo sa nekim isceljenjima, sa poštovanjem, i tek negde, da kažem, kad su odnosi između crkve i države malo otoplili, to je negde 70. godina, napravljena je prva crkva koju smo i mi zatekli. Onda su tu rađene neke dorade, veliki poporni zid je tu postojao, i onda od 90. godina kreće da se gradi crkva koja je u sadašnjem izgledu, služilo se dole u crkvenoj sali, pa onda gore u nezavršenoj crkvi, a od 2005.
prota Adam, otac Saša Veličković kao naš đakon i ja smo postali prvi parohijski sveštenici i sveštenoslužitelji u crkvi pokrova, kada je i crkva dobila svakodnevno bogosluženje, redovno bogosluženje, jedan liturgijski život koji se naravno posle obogaćivo, umnožavo, tako da smo danas tu nas četiri sveštenika i jedan đakon. Lepo. Tokom posta zaista su umnožene molitve, pa ajde ako hoćete da se podsjetimo svih ovih sedmica koje su za nama i onda da malo govorimo od blagovesti do cveti. To bi trebalo da bude fokus naše emisije, da pričamo o cvetnoj sedmici u gradu i u Pokrovskoj crkvi. Da. O postu mislim da ne treba nešto posebno govoriti. Sam Gospod posebno u ovoj nedelji prošloj u Evanđelju nas opominje da se onaj rod zli pobeđuje postom i molitvom. Veliki častni post, vaskršnji post, kako ga još nazivaju, je zaista velika četrdesetnica, je najvažniji, najstrožiji, pa mogu možda kaži bi nekog mog ličnog iskustva, najblagodatniji post u našoj crkvi. Posebno bogosluženje, koljeno priklonjenje, duže molitve, pokajni kanon Andreja Krickog, sve nas to negde upućuje da su dani časnog posta posebni dani. Ulazimo u post onako malo plašljivi, malo kao kukavice, da li ćemo da izdržimo, kako ćemo da postimo. Današnji čovek se izdvaja od prethodnih generacija, se plaši za svoje zdravlje, za svoj imunitet, za svoje telo, ima neko posebno poštovanje prema svome telu i onda teško ulazi u post. Međutim, kad post krene posle nekoliko dana, mi shvatimo koju blagodat nam Gospod šalje za vreme posta i da ne postimo sami, postimo svi zajedno, a kad postimo svi zajedno, onda u stvari se nama posti sam Gospod. I ulazimo u jedno posebno raspoloženje, jednu duhovnu budnost, jedno stremljenje koje čini mi se nemamo pre početka posta, onako smo malo uspavani, tromi, lenji i post nas onako pokreće, ali nas u isto vreme opominje da on nije cilj postojanja jednog hrišćanina, nego u stvari da je sredstvo za spasenje. Ljudi se hvale, posebno nama sveštenice, pa kažu, ej, postio sam, jeste me videli, pričestio sam, nedelju dana sam postio na vodi i tako dalje, ne shvatajući da nisu time učinili ni sveštenicima, još manje Gospodu, bilo kakvu čast, nego da su u stvari sebi učinili jednu duhovnu korist i mi neprestano te ljude, kada osete u tih sedam dana posteći jedno potpuno drugačije duhovno stanje, ljudi se onda žale kako su u to vreme imali velika iskušenja. Ne, čini mi se da su iskušenja uvek, ali posteći mi počinjemo da razlikujemo više dobro od zla i da te neke korene zla sasecamo i da se borimo sa njima i da ih bolje uočavamo. I onda te ljude pozivamo da istraju dalje, da nastave da poste, da ne klonu. Upućujemo ih da post nije ništa strašno po telo, da jednostavno kod čoveka budi ono što je uvek nedumica, da li čovek jede da bi živeo ili živi da bi jeo. I u stvari u postu čovek shvata koliko mu je malo potrebno hrane da bi živeo i funkcionisao. I sav taj višak koga u postu nema, a van posta ga, Boga mi, ima poprilično, čovek shvata da mu je samo otežavajući i za duhovni i za telesni život. Tako da posteći čovek počinje drugačije da razmišlja, drugačije da dela, drugačije da sagledava ljude oko sebe i jednostavno drugačije u potpunosti i, da kažem, i psihofizički da drugačije funkcioniše.
Pokrovska crkva kraj Racine je posebna i po tome, kao što smo rekli više puta, da okuplja mlade ljude, možda i ne po godinama, ali nekako se ta mladost, ta vedrina prepoznaje. I uvek su tu neki lepi blagovesnici, časopisi, vaše lepe pouke, lepo upakovane. Pa evo, ja sam se obradovala i želim da tu radost podelim sa našim gledaocima, a naročito sa onima koji su negde tamo daleko, možda žive u rasejanju, ili sa mladima koji su možda sada u Beogradu ili gde god doći će u Kruševac, možda za Vaskrs. Kako ste se organizovali za ovaj časopis i uopšte kako radite kad je u pitanju izdavačka djelatnost? Mogu da kažem da je glavni odgovorni urednik našeg časopisa otac Aleksandar Saša Veličković, inače i veroučitelj u osnovnoj školi Dositej Obradović. Otac Saša, naravno, u saglasju sa nama ostalim sveštenicima, bira ove članke koje su prijemčivi današnjem čoveku, članci koje govore o praktičnom načinu života jednog hrišćanina. Mislim da je to danas čoveku potrebno. Današnji čovek nema vremena da puno čita, ne treba mu davati visokoparnu teologiju, ne treba mu davati obimna dela, nego mu treba dati neke odabrane smernice za to njegovo kratko vreme koje ima da pročita ili i vizuelno da pogleda, ne bi li se tako i obrazovo duhovno i pokrenuo na podvig na jedan drugačiji pravi hrišćanski način života. Tako da naš časopis nije obiman, on u stvari obiluje člancima iz svakodnevnog života, daje odgovore na probleme iz svakodnevnog života današnjeg savremenog čoveka koji jako malo zna i o postu, i o Svetoj Trojici, i o praznicima. I časopis je u stvari samo jedan deo, jedan poziv, ne bi li druge ljude, kažem, koji ne dolaze često, časopis je besplatan, uvek je kod Silivajuće ikone, svima dostupan, da ponesu kući, da eto tako letimično pregledaju, pročitaju, ne bi li se tako, da kažem, duhovno probudili, da taj njihov dolazak koji je mahom posle podne, posle liturgije, preraste u jedan dolazak u prepodnevnim časovima, kad je bogosluženje, kad je sveta liturgija, da bi se jednostavno, da bi ga prizvali da uđe u našu crkvenu zajednicu. Da li i koliko učimo od dece? Oni sada uče veronauku. Roditelji mnogi mi se hvale po parohiji da su neke stvari saznali od svoje dece, da nisu znali. Postoje neki čak svetli primeri, mogu da kažem i izuzeci. Skoro sam slušao u jednom malom gde je veroučitelj tražio da vidi njegove roditelje, iznenađen znanjem koje dete posjeduje, su roditelji rekli, otvoreno i iskreno, mi ništa njega nismo učili, jednostavno to je njegova prijemčivost, njegovo interesovanje za duhovni život i on je nas mnoge stvari naučio. Tako da veronauka ne sme da se svede samo na školsku učionicu, ona kao i naš časopis ima upravo zadatak da te ljude prizove crkvi, da prizove Bogu. Ako se to zasniva samo na jednoj informaciji, na jednom znanju koje praktično nije sprovedeno u delo, onda je i veronauka i naš časopis i bilo koji crkveni časopis i bilo koja crkvena akcija, predavanje jednostavno nije dala ploda. Tako da veronauka je dala svoje plodove, mi to vidimo i po svakodnevnom izlasku u narod na ulici, da nam se neka deca javljaju, pomaže Bog. Ta tabu tema o svešteniku kao nekom mrgodnom, strogom čoveku koji je tu da, jel te, neko kritikuje i sudi o nekome je razbijena. I u stvari dolazimo do toga da je sveštenik sluga Božji koji prvi ide ispred naroda i da se njemu treba obratiti
i kada je velika radost, i kada je veliko iskušenje, i kada je problem, i kada svaka životna situacija u kojoj se čovjek nađe, ima zadatak da sveštenik da savjet i da ga uputi na dobar put. Hvala vam, Oče. Vreme za naše reklame, onda se opet vraćamo našoj temi. Cvetna sedmica u Kruševcu. Živa emisija, živa bašta, živa vera. I naravno, Cvetna sedmica u Kruševcu. Sa nama u studiju je starešina Pokrovske crkve u Kruševcu. Naš prijatelj bašte, otac Miroslav Miki Pešić. Izvinite što mi je to tako. Među svojima smo i znamo da vas deca, kao što kažete, oni koji uče veronauku i sva deca koje dolaze u crkvu, u hram, vole. Šta su najveći problemi ovih dana, ovih sedmica, budući da u sva bogosluženja verovatno imate i ispovest? Problem koji se javlja kod naših ljudi nije problem od pre par nedelja, to je problem koji se javlja generacijski. Ljudi se ustežu nekada dođu na ispovest, nekad ih je sramota, stide se svojih dela. Međutim, ono što mi čujemo na ispovesti jeste u stvari jedna velika ljudska slabost koju smo i mi sveštenici svedoci. To kaže malo pre, sveštenik nije taj koji je tu da sudi o bilo čijem delu, jer sudeći, Gospodin će nam poslati to iskušenje, pa ćemo i mi da padnemo u isti takav greh, nego smo u stvari tu da te rane naroda zalečimo i da to breme koje narod nosi, ne nosimo mi, nego da naučimo da ta breme narod prenese na pleća Gospodnja. Jer sve što činimo u životu, Gospod nam pripomaše, noseći svoj krst. Čovek nije ni svestan da negde deo tog njegovog krsta pridržava i sam Gospod. Drugačije ga čovek ne bi ni mogao izneti u svom životu, nego bi pod tim teretom pao i negde stao na nekom delu puta. Ove nedelje časnog posta nam samo više rasvetljavaju i otkrivaju sve te nedumice, rane, strasti, mane koje mi nosimo u sebi. Učimo jednostavno da narod promeni način života, trudeći se da pre svega mi budemo primer njihov, koliko to možemo, da će Bog uvek, malo pre što kažemo, da uvek može bolje. Ali vidimo generacijski, vidimo i bukvalno da iskušenja i muškog i ženskog pola jesu potpuno ista. To je u stvari duša ljudska. I učimo narod da to promeni kod sebe i da se obrati Gospodu. Zašto je bitno prisustvovati bogosluženju? Ljudi greše pa dođu za vreme bogosluženja i upućuju Gospodu neke svoje lične molitve. Tada bi trebali da se skoncentrišu na ono što se čita i što se peva u crkvi. Bogosluženje je najveći vaspitač u crkvi. Sveto Evanđelje koje se čuje. Ako mi pogledamo sve ove nedelje, vi ste pričali o Cvetnoj sedmici, šta smo mi sve proživeli dok smo došli do Cvetne sedmice i šta ćemo još proživiti dok dođemo do Vaskrsenja Hristovog, prateći bogosluženje, prateći Evanđelja. U svakom tom Evanđelju nedeljnom koje smo čitali od nedelje pravoslavlja do ove Cvetne sedmice, u stvari nas Gospod nizvodi iz pouke u pouku i bez prisustva na bogosluženju nema spasenje, nema promene života. Bogosluženje je isto deo veronauke i za male i za velike, i za nas sveštenike. Koliko psalama je pročitano, koliko bogoslužbenih pesama, koliko priča iz premudrosti Solomonovih, iz dela postanja sveta, izlaska, jednostavno sve nas to negde nizvodi i vaspitava i priprema da bismo Vaskrsenje Hristovo doživeli u pravom svetlu i shvatili njegov pravi smisao. Preskačući neka bogosluženja, preskačući časove veronauke koje nam bogosluženje daje, mi u stvari nismo dovoljno
duhovno edukovani, da shvatimo tu poruku i da promenimo svoj život. Zato je važno da i pozivamo ljude da prisustvuju u bogosluženju. To bogosluženje nije samo da bismo nas dva, tri sveštenika tu pojali, čitali sa nekoliko pobožnih žena koje nam dolaze svakog dana, ujutru i uveče, nego da bi u stvari sav taj narod prizvali da čuju šta se to čita. Privatne molitve treba čovek da ostavi za svoj dom. A kad se nađemo zajedno u crkvi, bilo da je u pitanju liturgija jutarnja, večernja, da pratimo tok bogosluženja i onoga što nam bogosluženje, na što nas upućuje i u stvari tu nam otvara duhovne oči, izoštrava vid, da bolje sagledamo i svoj život i tuđi život i da se naravno nađemo kao pobeditelji greha i smrti. Onda će biti lakše i ta ispovest, je li tako? Taj dijalog između sveštenika naravno, i nas. Naravno. Tu se jednostavno otvara se jedan potpuno drugačiji odnos gde se shvata da je sveštenik samo svedok i pomoćnik samo Gospoda Isusa Hrista, da je Gospod Isus Hristos taj koji sluša ispovest, prima pokajanje, daje oproštaj, ne izaziva onu tugu pokajničku koja stvara očajanje, nego pokajničku tugu koja stvara radost, otvara novi početak. Da li biste nas sada posjetili na sve sedmice koje su prethodile ovoj, počevo od nedelje, kako mi kažemo, pobede pravoslavlja, čiste sedmice? Nedelja pravoslavlja nas u stvari upućuje da da je čovek vrlo važno u šta veruje i kako veruje. Mi danas imamo često tu poruku da nam ljudi kažu, pa Bog je jedan, sve vere upućuju da je Bog jedan. Nedelja pravoslavlja nas u stvari opominje da je prava vera i da to stavljanje u isti koš svih religija, jeresi, duhovnih pokreta, zabluda, kao u jednog Boga je jedna velika, velika zabluda. Da mi verujemo u istog Boga, ne bi bilo ni ratova, ne bi bilo ni mržnje, ne bi bilo ni ovih podela koje mi danas imamo. Jednostavno, razlika u verovanju je stvorila popunjenu drugačiju filozofiju i postajanje kod čitavih naroda. Javio se jedan, gotovo, kažem, strašan, ali gotovo nepremostiv jaz. Onda tu je, recimo, krstopoklona nedelja, gde nas Gospod priziva, kaže, ko hoće da ide za mnom, nek se odrekne sebe, nek uzme krst svoj i pođe za mnom. Tu nas u stvari Gospod nas poziva na podvig, na stradanje, na sastradavanje sa drugima, na ono što je on sam činio. Gospod nas nikad nije pozvao da činimo ono što on sam nije činio. Gospod je prvi išao, dao nam primer, pa nas onda upućivo da i mi to isto radimo. Ova nedelja koja je bila, koja je prošla, koja je iza nas, je govorila o onom mladiću koga nisu mogli apostoli da iscele, pa se žale kod Gospoda, kažu, učitelji, kako ga mi nismo iscelili? On kaže, ovaj rod se izgoni postom i molitvom. Sve nas Gospod upućuje, daje nam lekcije šta je to važno u životu, kako prebroditi iskušenje, kako pobediti iskušenje, kako ne osuditi drugog, kako pružiti ljubav, lepu reč drugom čoveku, kako dati oproštaj za uvredu. Sve nedelje časno upostane. Znači, nijedna tu ne može da se izvuče iz konteksta da kažemo da je bitnija nego jednostavno kao ona lestvica Svetog Jovana Lestvičnika uzvodi nas iz vrline u vrlinu, iz lekcije u lekciju i to je u stvari poruka i smisao časnog posta da nas vaspitava. Zašto svake godine? Pa mi smo zaboravna deca Gospodnje, zaboravimo te lekcije, pa nas onda Gospod ponovo pominje, ajmo ponovo da obnovimo to gradivo, pa nam ponovo priča priču o Lazaru, o bogatašu i sve ono što u stvari nosi bogoslužbene pesme, Edlib nas ponovo prizveo iz početka u početak i koliko puta slušajući evanđelje koje smo bezbroj puta čuli,
odjednom sagledamo nešto što nam je toliko puta smo čuli, a uopšte nismo razumeli. Prešli smo preko toga olako, preko te reči, preko tog gesta gospodnjeg i onda kažemo, pa kako sam to prošli put, kao da sad prvi put čujem tu priču. Jednostavno tu nas gospod opominje da evanđelje treba čitati iz početka, bezbroj puta, čak i oni koji ga znaju, čini mi se, na pamet, da se uvek vraćaju na početak, jer znaju da su nešto po svojoj ljudskoj slabosti propustili. I žitija sveti, kao što su sveti Jovan Lestičnik, kako ste pomenuli, i sveta Marija Egipćanka. Da, jedan svetli primer pokajanja, jednog duhovnog preumljenja. Kada govorimo o odnosima između muškarca i žene, to je danas takva jedna borba, a crkva je njoj posvetila kao ženi, bludnici, ali velikoj pokajnici, jednu čitavu nedelju. Deo kanona Andreja Kritskog spominje Mariju Egipatsku, jednu divnu podvižnicu, primer pokajanja, primer šta sve čovek u svom životu može da učini i pokajanjem da promeni svoj život i da taj život iz jednog sunovrata, iz jednog takvog mraka i grehopada, jednostavno se pokajanjem vine u nebeske visine da osveti svoj život, da čak i jednog monaha egipatske pustinje, jednog devstvenika, takav jedan život prene i zapita se gde sam ja tu, kako je moje pokajanje, da li je isto kao kod Marije Egipćanke. I to u stvari nagoni nas da nikog ne osuđujemo, da se nikom ne podsmevamo, jer srce ljudsko je bezgranično. Ono može mnogo, mnogo zla da nanese drugom srcu, ali može i bezgranično mnogo ljubavi da da i preumljenja i pokajanja i svega onog što je sveto, svetu čoveku. I da ne brojimo šta smo dali i koliko smo dali, nego da damo sebe. Naravno. Jednostavno to što smo dali, potpuno zaboravimo. Tamo kad kaže, kad budete izašli pred lice gospodnje, pa kaže kad vas gospod pohvali, a vi kažete, kaže gospode, pa mi smo, kaže, uzaludne sluge, jer kaže ono što smo činili, bili smo, trebali smo činiti. Hvala vam, oče. Verujem da i naši gledalci Svetosavske bašte, kao i kolege iz režije, osjećaju ovu radost, kao i mi ovde u studiju. Ovaj naš molitveni kutak tu je da nam bude svima još lepše. Nekom prilikom će opet zasvetljiti kandilo, to se dešava kad vi gostujete, kad pričamo o Presvetoj Bogorodici i o Pohrovskoj crkvi. Ja bih hvala da pogledamo sad prilog broj 2 o praznicima. Lazareva subota, Vrbica. Vrbica, Lazareva subota ili subota pravednog Lazara uoči cveti, posvećena je vaskrsenju Lazara iz Vitanije, koga je Isus Hristos vaskrsao iz mrtvih posle četvorodnevnog prebivanja u grobu. Ovaj praznik je ustanovljen u Jerusalimu krajem 4. veka. Posle vaskrsenja, Lazar je bio episkop na Kipru. Ovaj praznik mnoge srpske porodice slave kao svoju krsnu slavu. Na Lazarevu subotu praznuje se posebno i vrlo živopisan običaj poznat pod imenom Vrbica. Ovog dana bralo se olistalo pruće od vrbe. Lazareva subota, odnosno Vrbica, dan je dečije radosti. Do Drugog svetskog rata Lazareva subota, odnosno Vrbica, proslavljala se i kao školska svečanost. Deca su se lepo obučena, ukrašena zvončićima, kretala u povorkama i provodila vreme u igri po porti i učestvovala u ophodu oko crkve posle podne. Uvek se držala litija izvan hrama. Prateći elementi ovog praznika imaju biblijsko utemeljenje. Posle Lazarevog vaskrsenja, Isus Hristos ulazi svečano u Jerusalim, a masa razdrganog sveta dočekuje ga svečano. Pored ostalog, u rukama nose palmove grančice. Današnje vrbove grančice zamena su za palmine. Sa ovim danom počinju veliki vaskršnji praznici. Koji je smisao ovog događaja koji crkva tako svetlo, radosno i pobedno praznuje na Lazarevu subotu? Kako spojiti žalost i suze Hristove sa njegovom silom kojom je vaskrsao mrtvoga Lazara? Crkva praznovanjem Lazareve subote odgovara.
Hristos plače zato što je u smrti svog prijatelja sagledao trijumf smrti u svetu, smrti koju Bog nije stvorio, a koja je zagospodarila i gospodari svetom, zatrovavši svekoliki život i pretvorivši ga u besmisleno smenjivanje dana koji se neumitno urušavaju ka propasti. I gle, evo Hristove zapovesti, Lazare, iziđi napolje. To je izazov koji Hristos upućuje smrti. To je zapovest kojom Hristos objavljuje rat smrti. To su reči kojima Hristos objavljuje da sama smrt mora biti umrtljena i uništena. To je čudo ljubavi koja trijumfuje nad smrću. Da bi uništio smrt i njenu tminu, sam Hristos, a to znači sam Bog, sama ljubav, sam život, silazi do groba Lazarevog, silazi da bi se tamo licem u lice sreo sa smrću, da bi je razrušio, da bi nam darovao večni život za koji nas je sazdao Bog. Živimo u svetu, u državama koje su se odrekle Boga, koje su isključivo zanete same sobom, koje stalno strepe za svoju vlast, silu, moć i pobedu. U tom svetu gotovo i da nema više mesta za Božju ljubav, Božju svetlost i Božju radost. Ali gle, na taj jedinstveni dan, na cveti, dok stojimo u prepunim crkvama, opet i opet odjekuje ono isto carsko osana i mi iznova govorimo sebi i svetu oko sebe i svedočimo. Nije umrlo, nije nestalo, nije iščezlo sa lica zemlje carstvo Hristovo koje je tako jarko zasijalo u danu Jerusalimu. Na cveti se obraćamo iznova Bogu govoreći, ti si naš jedini car, mi znamo i verujemo i ispovedamo da će pobediti carstvo tvoje ljubavi, carstvo tvoje pobede nad grehom, zlom i smrću i znamo da nam radost te vere niko oduzeti ne može. I premda ljudi sve svoje nade polažu na silu i nasilje, i premda ljudi veruju samo u oružje, zatvore i strah, pobedit će carstvo tvoje. I premda ljudi muče druge ljude, pobedit će carstvo tvoje. Otac Aleksandar Šmeman, Tajne praznika. Pozdrav svima koji nas pratite, ovo je Svetosavska bašta televizije Kruševac. Pozdrav vama naročito koji ste tamo negde daleko i volite naš prestoni grad Cara Lazara. Možda se Matica više voli kada smo udaljeni, ali u duhu smo blisko. Otac Miroslav Pešica nama u studiju, govorimo o cvetnoj sedmici, ali i o svim sedmicama posta i o pripremama za Vaskrsenje Hristovo. Oče, dokle se stiglo sa bogosluženjima, vi služite i sredom i petkom popodne, to su izuzetne službe. Ja nisam bila u prilici da dođem, ali bilo bi lepo svakako pozoviti naše sugrađane da iskoristite dane ako još ima vremena. Koliko je pričešće važno u životu svakog čoveka, u stvari pokazuju liturgije pređeosvećenih darova. Zbog posta, preko sedmice, se ne služi liturgija, osim naravno kad su blagovesti, kao praznik. Ali da ne bi vernici tim danima ostali bez svetog pričešća, na nedeljnim liturgijama se priprema pričešće koje se daje vernicima na liturgiji pređeosvećenih darova, već osvećenih darova, što znači, i to je u stvari večernja sa pričešćem. Ako bismo opisali liturgiju pređeosvećenih darova, mogli smo da kažemo to je večernja na kojoj se vernici pričešćuju već pripremljenim svetim pričešćem. Ova liturgija se po pravilu i služi u večernjim časovima i mi je služimo od 17 časova, druge, treće, četvrte, pete i šeste sedmice, da bismo se opet u velikoj sedmici, kao i u prvoj sedmici posta, vratili da liturgiju pređeosvećenih darova služimo u jutarnjim časovima. Naš vladika, i kao veliki ljubitelj bogosluženja, je shvatio našu želju, a i mislim da jednom i on sam rekao da je dobro da bogosluženje ne počinje u svim hramovima u isto vreme. Nekome će odgovarati da dođe na liturgiju pređeosvećenih darova u jutarnjim časovima, neko je prepodne na poslu, ne može da dođe, sprečen je, onda može da dođe kod nas uveče
u 17 časova i naravno naše bogosloženje u 17 časova ili liturgije pređeosvećenih u Lazarici, Svetom Đorđu, ne isključuju jednu drugu, u stvari daju tu širokolikost bogoslužbenog koda, da bi u stvari vernicima bilo pristupačno da dođu ili ujutru ili uveče. Sama liturgija pređeosvećenih darova služit će se kao večernja služba, poziva da se vernici u toku celog dana pripreme za večernju pričešće. Znači, ono što mi imamo u večernjim časovima za jutarnju liturgiju, to imamo i preko dana u dnevnim časovima pripreme za liturgiju koja je u večernjim časovima. Ono što nam sad dalje prestoji jeste da ćemo na Veliki ponedeljak uveče, po našoj već ustaljenoj praksi, u 18 časova služiti svetu tajnu jeleosvećenja. Služimo je tada i u vreme naših pokrovskih dana, kada imamo i mošti, prepodobne matere naše Paraskeve, i onda u to vreme služimo svetu tajnu jeleosvećenja i uvek na Veliki ponedeljak u 18 časova uveče. Šta nam prestoji? Prestoji nam prvo taj dolazak vaskrsenja Lazarevog. I Lazar i njegove sestre Marta i Marija su primer običnih i čestitih ljudi kod koje je Gospod svraćao. I kod koje je Gospod uvek bio radoviđen gost i uvek lepo dočekan i saslušan. Lazar i njegove sestre su nam primer jednog čestitog, jednog doma koji je otvorio svoje vrata za Boga čoveka Hrista. Njihov dom je primer kakav naš dom treba da bude, da nam Gospod ne bude tamo negde u zapećku, kao kod Simona Gubavog, gde nije ni poslužio Gospoda ničim, niti mu je oprao noge, nego ga je lovio, šta će da kaže, ne bi li ga usudio, nego da daš dom bude kao dom Lazarev, da Gospod zauzme čelo našeg stola, da bude centar naše porodice. Često vidim da su ikone naših svetih tamo stavljene u neki ugao, zaboravljene u neke vitrine, prekrivene nekim amblemima. U stvari, to pokazuje jednu nebrigu gde taj lik Hristov treba da zauzme mesto u našoj kući. On treba da zauzme čelo našeg stola, da bude naš domaćin. To je u stvari Lazarev dom i ono što kaže sestra Lazareva, kaže: Gospode, da si ti bio ovde, kaže, ne bi moj brat umro. Tu u stvari pokazuje tu jednu radost vaskrsenja, u isto vreme da tamo gde je Gospod nema smrti, nema žalosti. Iako ima ove zemaljske, fizičke smrti, ona nadilazi u Carstvu nebeskom svoje postojanje i gubi svoj smisao i postaje samo jedan prelaz, jedan tren vaskrsenjem Hristovim. I to u stvari, vraćajući se ono šta nam te nedelje poručuju, i taj cveti, taj ulazak Gospodnji u Jerusalim, gde masa sveta kliče Gospodu Osana, sinu Davidovom, deca bacaju palmine grančice, da bi za nekoliko dana ta ista masa izabrala varavu razbojnika umjesto Hrista i govorila: krv njegova na nas i na našu decu. To u stvari pokazuje tu jednu prevrtljivost ljudske prirode. Iako ta ljudska priroda ne dođe u dodir sa tim božanskim, uvek će biti prevrtljiva i njeno postojanje, njen smisao će se završiti ovde na zemlji, jer zlo nema svoje mesto u Carstvu nebeskom. I onaj koji se pretvori u zlo na zemlji, on u Carstvu nebeskom neće postojati, jer za njega, takvu kakav jeste, nema mesta. I pouka da pustimo decu da dođu u crkvu i Gospodu da priđu. Da pustimo decu da dođu u crkvu, da oslušnemo šta to deca ima da nam kažu, da im otmemo telefone, kompjutere, da pričamo sa njima, da nam deca ne ručaju gledajući telefon, nego da sedu svi zajedno za trpezu, da se pitaju roditelji, da se pitaju deca, da svako kaže po nešto, da se ljudi nasmeju, da pogledaju jedan drugog u lice. To je ono što nam je potrebno, to je ono na što nas u stvari Gospod priziva i poziva, da se ne stidimo jedni drugih,
da od onog najmanjeg do onog najvećeg saslušamo i da svako ima svoje mesto i svoje poštovanje u porodici, u društvu i u crkvi. Neko je pitao da li treba neko da klekne kad ode na ispovest, pa da li se radi ovako ili onako. Najvažnije je ipak taj dijalog i to pokajanje u srcu. Naravno, ne smemo da damo prednost formi nad suštinom. Forma je nosila suštine. Ako nema suštine, onda forma nema šta da nosi. Da li će neko da klekne, da li će neko da pogne glavu samo pri ispovesti, ono je najbitnije šta osjeća u srcu. Da potpuno otkrije svoje srce, da ništa Gospodu ne zataji, da ništa ne sakrije, da se pokaje, da sagleda svoj život. To je u stvari najbitnije u svetoj tajni pokajanja. Znate, vernici nas pitaju, da li prvo da uđem u crkvu, da celebujem ikonu, pa posle da palim sveće, ili ću prvo da upalim sveće, pa mislim da je to zaista malo naivno i smešno pitanje. Pitaj se šta ćeš reći Gospodu kad uđeš u crkvu, kad se pozdraviš sa likom njegovom na ikoni, to se pitaj, to je ono što je najbitnije i kad pališ sveće, da li samo pališ za svoje ukućane ili pališ i za svoje bližnje dalje ili pališ čak i za svoje neprijatelje. To je u stvari smisao paljenja sveće, to je smisao ulaska u crkvu. Šta će se pre od ta dva činiti, Gospodu je potpuno sve jedno. Neko je pitao, oče, da li posle pričešća treba celivati ikonu? Ako se nekom to slučajno desi, da li je pogrešio? Nekad su sveštenici, čini mi se, posebno davali akcenat na tome. Ono što ja zabranjujem jeste da se celiva svešteniku ruka posle pričešća. Mislim da u tim prvim trenucima, odmah posle, ono što je najbitnije, posle tog pričešća treba uzeti naforu. To je ono što, zašto u stvari je smisao nafore, da iako je šta ostalo na ustama, da nafora je ta koja to pokupi. Mislim da posle toga i može da se celiva ikona, može da se blago pokloni, ali obavezno posle svetog pričešća uzeti naforu i ono što je vrlo bitno kad se čovjek pričesti, da malo ćuti, da ne priča, da to što je uneo u sebe zadrži. Postojala je priča o nekom svešteniku koji kaže posle liturgije ništa nije govorio, nego ode, kaže, pa malo odspava, pa se onda vrati i onda tek počne da priča sa ljudima. Mislim da je to najbitnije posle svetog pričešća, da čovek ćuti, da se skloni od praznih razgovora, od smeha, od svega, da tih par trenutaka onako u miru provede sa Gospodom koga je uneo u sebe. Daj Bože da naučimo to. Još jedno pitanje su mi ovako postavili, pripremaju se za ispovest i onda kažu da li treba ređati sve što je neko pogrešio ili je dovoljno reći, eto, kajem se, oče, oprosti. Potrebno je ređati, potrebno je čak ponekad i neke slučajeve navesti. Znate sad, ako neko kaže, ne znam, psovao sam, gordio sam se, bio sam lenj na moliti, to je sve uopšteno. Međutim, postoje neki gresi koje su vezani za određeno vreme, za određenu ličnost, o čemu treba vernik, kao i mi sveštenici, isto kad se ispovedamo, mi bukvalno ceo taj slučaj iznesemo pred našeg ispovednika. Jer koga sam ja to psovao, nešto je ostalo, verujte mi da čovek pamti svaki svoj učinjen greh. Postoji jedna priča ovde u Kruševicu između dvojice ljudi koje i vi znate i ja ih znam. Čovek je posle 20 godina došao kod svog bivše komšije i kaže, oprosti mi, kaže, tad i tad sam ti opsovao Boga. Ti su to vreme išu u crkvu, ja nisam išu u crkvu. Posle 20 godina ja sam počeo da idem u crkvu, nisam to zaboravio. Meni je to pričao sin koji je bio očevidac jednog od njih dvojice. Izuzetna priča. To u stvari pokazuje da se ni jedan greh ne zaboravlja. Samo čovek žmuri, pravi se da ne zna, ne želi ponekad da se seti toga, ali verujte mi, sve se to pamti. Ljudi, imate takve primere ispovesti da sam se ja kao sveštenik zastideo koja je to dubina pokajanja, koja je to dubina sagledavanja svoje grešnosti, da vi kao ispovednik nemate više to šta ni da dodate ni da oduzmete. Jednostavno samo možete da
da ćutite, da mu date pouku samim tim što je on to ispričao i kako je ispričao i kako je izložio svoj greh, on je u stvari shvatio veličinu svog prestupa i već je tu njegovo pokajanje. Tako da svaka moja ljudska reč ovaj bi bila suvišna. Hvala vam, oče. Imamo još jedan prilog iz rubrike Duhovne pouke. O različitim lukavstvima demonskim. Postoji među zlim dusima, demonima, jedan zlo duh, zvani prethodnik, koji nas iskušava odmah po buđenju, da bi oskrnavio naše prve misle. Posveti zato početke dana svoga Gospodu, jer će dan pripasti onome kome ih prvome posvetiš. Jedan opitni podvižnik mi je rekao reč, dostojnu pažnje. Po ranome jutru već unapred znam kako će mi čitav dan proteći. Među nečistim duhovima postoje i oni koji nam na početku našeg duhovnog života tumače božansko pismo. Oni ovo obično čine u srcima taštih, a pogotovo u srcima onih koji su učili svetovne nauke, da bi ih, varajući ih malo po malo, zaveli u jeres i huljenje. Ovakvo demonsko bogostavlje, ili bolje reći bogoborstvo, prepoznaćemo po nemiru, izbrkanoj i razuzdanoj radosti koje se u tim trenucima javlja. Među nečistim duhovima ima i onih koji su lukaviji od drugih. Oni se ne zadovoljavaju samo time da nas navedu na greh, već nam savjetuju da i druge uvučemo u zlo, da bi nas navukli na najteže muke. Znao sam jednog čovjeka koji je svoju grehovnu naviku prenuo na drugu. Potom je, pak došao k sebi, počeo se kajati i odustao od greha. Međutim, učenik koga je naučio grehu, nastavio je da greši, te je pokajanje učiteljevo ostalo bez ikakvog ploda. Sveti Jovan Lestvičnik. Evo, videli smo naše duhovne pouke i vraćamo se našoj temi da zamolimo našeg gosta bašte, oca Miroslava Pešića, da nam da konkretna uputstva kako da naredne dane posta, posle četrdesetnice, nastavimo kad je u pitanju post, kad je u pitanju molitva, a da opet nekako budemo, kako se kaže, ljudi jednim prema drugima, da stignemo i na radno mesto i da vidimo komšiju i da dočekamo posle svi zajedno vaskrsenje. Hristovo. Da ne zaboravimo jedni druge. Naravno, naravno. Svi smo kao što vi ne zaboravljate vaše komšije u bolnici. Svi smo opterećeni nekim svojim brigama. Ljudi se žale da konstantno kod njih postoji neki pritisak, žurba, vreme se, kako oni kažu, gotovo da se skratilo, fali nam još koji sat. Ne smemo u toj jurnjavi da zaboravimo jedni druge. Nikako, i čini mi se da ovi dani posta i posebno velika sedmica koju polako već gotovo da ulazimo, nas posteće i stradanje Gospodnje i ovaj trenuci kada su se apostoli razbežali, trenuci na Golgoti kada su osim svetog Jovana, ovaj bogoslov njegovog najmlađeg učitelja, bili samo žene mironosice, hrabre žene, ovaj, sve nas to ovaj podsjeća da ne smemo da zaboravimo jedne druge, da ovaj tok posta ispostimo, da ove dane molitve ovaj provedemo u molitvi, da nam misli kao i dela ne skrenu u neke ovaj slepe ulice, kako to znamo, i čini mi se da nam Gospod da snage da ne osudimo one koje, nažalost, u svim ovim danima ovaj neće biti sa nama. Uvek ostane taj žal i taj nekako ponekad možda i gorak ukus toga da su nam, recimo, u to vreme kafići prepuni, da su ulice prepune, tržni centri prepuni,
da se u crkvi odvija jedna takva drama u bogosluženju pred koje svi trepte, a da čitav jedan deo naroda uopšte ne zna šta se dešava. Da se molimo Gospodu za te ljude, za te zalutale duše, jer se one obrate Bogu i crkvi u nekim najgorim trenucima. I niko nas ne pita kako da ne dođe do toga, nego kad se javi problem, šta sad da radimo, šta sad da činimo i tako dalje. Nemoguće je, ljudi kažu, pa ja se molim kući, ja eto, ne postim, nisam fanatik, povremeno odem do crkve, pa nije to dovoljno. Nije to dovoljno. Da li je to dovoljno za jedan odnos sa Bogom? Nije dovoljno čak ni za jedan odnos između čoveka i čoveka, a kamoli između čoveka i Boga. Nemoguće spasti se van crkve. To je 2000 godina dugo iskustvo, da onaj koji je van crkve ne može da se spasi, ne može da dođe u poznanje istine. Nismo mi sveštenici ti koji posedujemo ključeve carstva nebeskog. Mi smo tamo samo ti koji služimo Gospodu i prizivamo ljude da dođu i da čuju. To je ono što čini mi se fali budućim generacijama zagledanim u neke ekrane, u neku visoku tehnologiju. U stvari je potreban im je taj odnos sa Bogom bez koga čovek ne može normalno da živi. I to je apel svim našim građanima da u ove dane velikog praznovanja, dolaska Gospodnjeg, budu učesnici bogosluženja. Ne pasivni posmatrači, ne slučajni prolaznici, ne tamo neka bezimena masa koja viče, psuje, nego da jednostavno budu deo Hristovih učenika. Sa svojim imenom, sa svojim porodicama. Sa svojim imenom i prezimenom, da, sa svojim identitetom, potpuno ne, nigde niko ne traži da se neko utopi, da bude bezimen, nego da on izađe pred lice Gospodnje, da svi zajedno izađemo pred lice Gospodnje. To je ono što nam je potrebno, čini mi se da smo se tu potpuno zaboravili. Tako se leči i depresija i svaki problem. Naravno, strahovi, depresija, nekontrolisan bes, nekad ničim izazvana mržnja, sve ono što muči ljude. Mi danas imamo jako loše odnose u porodici, u društvu, nema saosećanja, a to su stvari izgubile zato što se odnos sa Bogom izgubio. Tamo kaže, ti koji daješ mudrost onome koji te moli, kakvu će mudrost dobiti onaj koji ne moli Boga? Neće dobiti nikakvu mudrost. Neće imati ni znanje, ni osjećanje, neće imati ništa. Jednostavno će biti slep, okrenut sebi i posvećen sebi da jednostavno to bude zaprepašćujuće koliko može da bude sebično, koliko može da bude razarajuće. Vaša molitvena želja, Oče? Molitvena želja da svi zajedno Vaskrsenje Hristovo provedemo u crkvi. Da svaki početak Vaskrsenja Hristovog i radosti Vaskrsenja Hristovog i pobede nad grehom, nad smrću, nad đavolom, počne iz crkve. I on nema drugi početak nego u crkvi. Da svi zajedno sabrani, pa odatle onda idemo svojim domovima i tu radost i tu svetlost nosimo i raznosimo i po drugim domovima. Kako kažu, neko ulazići u neki dom kaže unosi blagoslov, a neko kaže unosi blagoslov izlazeći iz njega, a da mi budemo ti koji ćemo ulazeći u neče domove da unosimo Boži blagoslov. Hvala vam, Oče, za ovu Hvala vam. Hvala i vama, dragi naši gledalci. Kada budete gledali našu reprizu, već će biti Lazareva subota, odnosno Vrbica. Ići ćemo, naravno, dan kasnije u crkvu, kako je rekao otac Miroslav Pešić, da dočekamo taj divan praznik, ulazak Gospoda Isusa Hrista u Jerusalim cveti.
Našu baštu možete videti na društvenim mrežama. Gde god da se okrenete, svuda je Svetosavska bašta. Hvala vam i zbogom.